Na spustu su se našle gume od kamiona, šlaufi i dušici za vodu, kofe za veš, džakovi i kese. Klisko je bio dominantno sredstvo i to u svim oblicima i veličinama. Iako je topljenje snega proteklih dana zabrinulo organizatore i učesnike, belog pokrivača bilo je dovoljno, a Simeon i Đorđe smislili su brze i čudne sanke. Klisko na volan. Kako će ga napravio? Od stolice, igračke volana i zastave Srbije i tašnike za cipele. Pa danas sam napravio klisko, ali neobično. Kakav je to klisko? Pa čudan dosta i brz. Razmišljao sam dosta i malo mi je moj brat pomogao da mi neko dje. Uzeo sam klisko, pleh sam stavio u kesu, zalepio lepljivom trakom pleh za klisko i uzeo jastuk da mi bude mekše. Navijači su imali priliku da vide prave radosti sankanja. Bilo je tu spektakularnih padova i proklizavanja, srećom bez posledica. Najbržima i najkreativnijima dodeljene su nagrade. 62 je startovalo, u četiri grupe podeljeno, pošto staza nije mogla da ih primi sve odjednom. Još 40-ak je odbijeno jer su došli sa sankama. Glavna propozicija sankanijade je sankanje na svemu osim na sankama. Pa je tako i glavna nagrada otišla dečku koji je napravio, to jest koji se sankao na najkreativnijem sredstvu za sankanje. Godine za ovaj sport nisu bitne. Od najmlađih do starijih, koji su duboko zagazili u osmu deceniju. Pre dve godine je to bilo zanimljivo. Došao je deka, doveo unuku koja je terala ga, ajde deko, sankaj se sa mnom, deka uzeo kliska i sa svojih 75 godina se spustio na ispadinu i osvojio nagradu za najstarijeg takmičara. I ove godine pobedili su druženje i zabava. Tako da je sankanijada opravdala slogan "Važno je učestvovati". Zimska čarolija se nastavlja. Snežne pahulje obradovaće mališane i one starije već od ponedeljka.